o prosveti i vlade završeni bez dogovora, reprezentativni sindikati su najavili štrajk za 28. januar. Gost vesti je Leonardo Erdelji iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Da li ste ostali pri štrajku i ko će se učestvovati? Evo upravo završena konferencija za medije. Mi smo danas imali zajednički sastanak sva tri sindikata. To kad mislim sva tri, to kažem Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, sindikat radnika prosveti Srbije i Granski sindikat Nezavisnost. Mi smo danas organizovali zajednički štrajkački odbor, to znači da ne odustajemo od štrajka, od potpune obustave rada 28. januara koja je najavljena blagovremeno u skladu sa svim propisima i zakonom. Kolektivnim ugovorom mi smo na vreme opominjali ministra, pisali smo pisma ministru, predsjedniku vlade, napominjali smo do čega će doći ako nema nikakvog socijalnog dijaloga. I onda nam je ponuđeno, mislim, jedno ponižavajuće, mislim, ministar daje izjavu, u četvrtak će biti potpisan protokol o povećanju zarada 2+2+2 u toku godine. Vi ne pristajete na to? Normalno da ne pristajemo, mislim, to je 400 dinara koliko. Mi smo seriji sračunali smo da nama treba da se izvoji, prvo smo oštećeni s 3 godine sa platama i sa koeficijentima, nisu urađeni kako treba, ja znam, zavalje bilo 3 godine, tražimo 24,5% povećanja budžetskih sredstava u okviru kojih možemo da razgovaramo i su narušeni odnosi koeficijenta. To je prvo. Drugo, tražimo da se isplati jubilarne nagrade. Ne može zakon o budžetu. Mi smo tražili ocenu ustavnosti, ali Ustavni sud očigledno ne radi, ne funkcioniše više nijedna institucija u ovoj zemlji, da oceni to. Ne može da suspendujete odredbe zakona o radu u zakonom o budžetu. Znači da 2009-10 da se isplati jubilarne nagrade ljudima koji su zaslužili po kolektivnom ugovoru i po zakonu o radu, a vi sad prikupljate podatke za 2011, znači 2 godine ćemo da to i gospodin zaštitnik građana mora isto da vidi da smo ne oštećeni kao ravnopravni su pri zakonu. I treće što tražimo da se uradi jedan adekvatni socijalni program, očigledno će biti viška zaposlenika. Kad to svi kaže u hodućima, ali tako, mislim, ništa se ne radi u hodu, improvizuje se. Drugu činjenicu koju ja hoću da kažem slobodno, i to smo rekli na Odboru za prosvetu, da je u sistem ušlo 2.500 novih ljudi, isključivo po partijskim nekim vezama, po partijskim direktivama sa 5, 10, 15, 20% i pored zabrane zapošljavanja, rešavanja tehnološkog viška. To tražimo. I tražimo, imate zapanjujući podatak da 2009. godine, recimo, ode radnik u penziju redovno i što mu služi, dobije po zakonu tri zarade i to nije isplaćeno. Pitate, kaže, nemamo para. Da li ste o tim zahtjevima razgovarali sa ministarstvom prosvete? Ne, oni, ministarstvo, mi smo pisali ministru, pa ja ću vam reći, bar jedno 5 pisama, svi sindikati, nije se udostojio ni odgovora na to sa pozicije vlasti, nego vam zove vas telefona šefica kabineta i kaže, dođite sutra u 11, mislim. Na što to liče, to nije nikakav socijalni dijalog. Mi tražimo da se izdvoji iz obrazovanja. Oni su rekli, Bog zna kako se kunemo tu Evropu, izdvajanje obrazovanja, sam slušao tu cifru Tadića, 200 miliona evra, od Đelica 400 miliona, mi ulažemo u obrazovanje, ulažemo u, ne znam, u ovo, ono. To, od toga nema ništa, to su prazne priče i kad ministar kaže jednu rečenicu zapanjujuću za mene kao prosvetnog radnika, nismo dobro prošli, mogli smo bolje da prođemo. Što to znači mogli bolje da prođemo? Ali to znači država ima neku strategiju da će da ulaže u obrazovanje. Mislim, to, mislim, ja ću da očekujem harangu, ja sam malo pre rekao, očekujem harangu sad, ono, da te imam 15.000 platu, oni hoće veće plate. Pored tog finansijskog momenta, povećanja plata, otpremnina, socijalnog programa, koji su vam još problemi koji želite pa, da rešite? Pa, problemi, mi smo evidentni problemi, mi smo čak, hajde, mi se malo pretencijno kažem, nije pretencijno, znam, mi smo izdali čak 4 knjige u mezi obrazovanja, jer smo nazvali obrazovanje perspektive, sadašnjosti i perspektive obrazovanja i nedostatak ovog novog zakona. Ovaj zakon, ovo je 3. zakon poslije 6 godina, na kako kođe vlast dođe, kaže šta će, aj prvo donećemo novi zakon. Znači, ovaj zakon je bruka za pravnu struku, a poniženje za prosvetne radnike. Vidite sami efekte tog nasilja u školama, vidite sami efekte toga, kvaliteta, proseke, recimo u školi koja jednoj, sad smo baš pa neku anketu, 42 izostanka po učeniku. Znači, lakše je upisivati đaka koji dolazi na nastavu nego koji ne dolazi. Doživjeli smo da, to mi ponavljamo ko mantru, da kad udari učenik nastavnika, roditelj ili staratelj prati 30.000, a za kuće kad šutne tonice veće kazne, tako. Koleginica iz 12. gimnazije doživjela masakr jedan, možda je prejaka reč, da bi neko reagovao, znači nekom treba da odleti glava, da bi se shvatili da taj zakon ne valja. Mi smo rekli, to je najgori zakon Hamurabija do sad, mi smo rekli, hajde sedemo, znači struka nije radila, pazite, oni ne pitaju struku.
Oni sedmu urade nešto i to nam ponudi. Da li ste o ovim problemima razgovarali sa ministarstvom i da li je neki ovo? Jesmo, ali oni uporno, pazite, pa ja ću javno da kažem, oni su doneli zakon o osnovama sistema 31. augusta za vreme raspusta po hitnom postupku. Po poslovniku se donosi zakon po hitnom postupku koji je u interesu za odbranu zemlje ili ako bi se nedonošen zakon nanela velika materijalna šteta zemlji. Šta je bilo hitno? Sistemski zakon o obrazovanju, pa poslije ide zakon o pivu. I koje kakvi, neki, ne kažem koje kakvi, ali zakon o pivu, pa ne znam zakon o obeležavanju krava, a sistemski zakon prođe tek tako. I sad on je rekao, vidit ćemo efekte, taj feedback zakona u januaru da vidimo kako se, koji su nedostaci, pa sad određeno za februar, pa ne vjerujem da će biti to pre kraja školske godine, su sad ušli predizbornu godinu, sad se bave nekim izborima, ne bave se onim poslom za koji su plaćeni, koji su dobili resore. Dakle, da rezimiramo, štrajk prosvjetnih radnika, 28. januar. Jeste, 28. januar potpuno obustavljaju rad ova tri sindikata. Mi smo formirali, vidjeti, štrajkački odbor. Dva mjesta su prazna ostala za sindikat obrazovanja Srbije. Ako žele se pridruže, pridruže. Ako ne žele, ne žele. Mislim, pazite, po zakonu je on dužan kad mu dostavite odluku u roku 10 dana počne pregovore. On nije počeo, on se nije javio. Prema to, mislim, nama, ovo je štrajk iznuđen, da se razumije, najteže štrajk. Hvala puno što ste bili gosti.